Utisci na škole su mi jako pozitivni iz razloga jer sam ušla sa nekom dozom straha i nisam znala šta treba da očekujem od nje same, ali trenutak kad je započeta cela ta praksa i ceo taj proces rada i uključenja nas u ceo taj novinarski posao je zapravo pokazao svima nama kako novinarstvo funkcioniše, makar delom, i šta sve možemo zapravo mi kao pojedinci i kao novinari da uradimo kada radimo neke određene teme, kako se dolazi do nekih informacija, na koji način unapređujemo nas same kao ličnosti i prosto stvarno zna da bude korisno jer na fakultetima nemamo taj susret kako novinarstvo zapravo funkcioniše. Pa moram kažem da sam jako pozitivno iznenađen samom koncepcijom škole, jer nisam puno toga ni očekivao, ne zato što je u pitanju danas i ne zato što su u pitanju mediji, već zbog samog načina na koji su mladi tretirani u zemlji, kako se prema njima ophodi. I s tim u vezi, najiskreniji da budem, ja sam mislio da će ovo biti samo jedan primer jeftine radne snage. Međutim, to nije slučaj jer sam mnogo toga naučio, pogotovo što ja dolazim sa međunarodnih odnosa, a ne sa novinarstva. Tako da sam jako zadovoljan i utisci su mi pozitivni, nadasve i sve preporuke. Pa ja sam kao i mnogi mladi bila donekle razočarana novinarstvom na fakultetu, zato što je bilo previše teorije, a ni malo prakse. I ova škola, sviđa mi se kako je koncipirana zato što ima dosta prakse, zato što su mentori posvećeni polaznicima, zato što je teorija bila opet ono što je nama potrebno da bismo dobro izvršavali praksu, tako da mislim da mladi imaju nedovoljan broj prilika, pogotovo u novinarstvu u našoj zemlji, tako da kada u pitanju danas koji jeste kvalitetan medij, dobro nas je učio i to je to. Pre toga sam očekivao, s obzirom da sam i ranije učestvovao na raznim školicama, to je bila samo neka teorija, nije bilo praksi i niko nam se nije posvećivao. Ovde smo stvarno dobili neki redakcijski rad, kako se zapravo radi. Bilo je malo teorije, objasnili su nam ono što je bitno i kasnije smo sami radili smo posao. Dakle, pa da, pre nisam imala ne znam kakve očekivanja, bukvalno sam samo poslala prijavu i nadala se najboljem, pošto se nikad nisam bavila novinarstvom, ali volim da pišem. Ali sada sam imala toliko prilika da upoznam užasno kvalitetne, inteligentne, obrazovane ljude koji stvarno namjeravaju da naprave neku promenu ovde i to je stvarno neprocenjivo iskustvo na meni bilo. Tako da, a i u odlascima do konferencija sam smršala par kila tamo, uz meze se ugojila i sad sam na nuli, tako da sam u tom smislu na isto. Volela bih da ostanem u novinarstvu, ali jeste teško zaposliti se ovde, uglavnom su sve to neke prakse, volonterstva i tako dalje, tako da ako bude došlo do toga, da ostaću u novinarstvu. Pa planiram da nastavim da pišem. Pa sad, mislim, ovaj format i stil pisanja mi se dopao, pa ako uspe, negde uspe, ja se nadam najboljem. Da, definitivno, to je moja odluka i ta škola mi je zapravo samo potvrdila odluku da želim da se bavim novinarstvom i da novinarstvo zapravo jeste moj poziv. Pa mislim da se tako nešto ne planira, već sve zavisi kako će me život i kuda će me odvesti. Za sada jesam jako zadovoljan, mahom jer sam bio u onoj rubrici koja me najviše zanima, a to je spoljnopolitička rubrika, tako da nisam još uvijek siguran šta i kako. Da, apsolutno planiram da se bavim novinarstvom i da nastavim i kao plus to što smo ovdje imali taj redakcijski rad nekako stvarno mami. Znači, pokaže nam kako je to raditi i zašto je to dobro ili nekome možda ne.